bolje ako nešto ne ide u dobrom smeru, odmah to raskrčiti. Mnogo je bolje nego, ja ne podnosim zaista bilo kakve namere koje nisu jasne i neke skrivene motive. Mm-hmm. Dakle, budimo jasni, budimo otvoreni. Meni ljudi kažu ti nisi za politiku. Ne. Ja želim da se vrati neka drugačija slika. Želim da prosto, ja sam samo možda malo bila hrabrija od ostalih, jer ljudi jednostavno ne žele da kroče u nešto što se smatra već dovoljno prljavim i jazbinim i da tu se neke stvari postave, ne bi li se malo odčepio i narod napravio kontakt sa onim što treba da bude. Tako da ja na sve gledam kao na proces, nisam uopšte nestrpljiva, posebno mi nije stalo da budem bilo kakva značajna figura. I ono što sam ja do sada u svom životu i karijeri uradila, verujte, meni je sasvim dovoljno da sasvim lepo sa svojim kolegama u sudu i tako dalje, nemam uopšte potrebu da nešto više pravim od toga, ali motivi, da kažem, za raskid su bili vizija kako dalje. Branko Pavlović, koga ja naravno cenim i koji jeste mene pozvao, a da se vratim korak nazad, ja sam možda godinu dana pre toga krenula malo da ljude koje ne znam možda lično upoznajem, pa sam tako došla u komunikaciju sa Brankom Pavlovićem. Moja vizija je bila da na neki način veliki broj ljudi koji ja poznajem, koje smatram kvalitetnim, počnemo povezivati i da na neki način uradimo ono što smo uradili kao udruženje, znači samo stručni rad, argumentovani, koji će u nekom procesu dati rezultate. I tako sam ja zapravo i obavila taj prvi razgovor sa Brankom Pavlovićem i on je meni rekao, pa mi smo tako nešto već počeli, ja sam rekla, dobro, odlično, koliko vas ima 7? Ja sam rekla, okej, mislite to malo. Ne, to bit će dobro, okej. Okay. Međutim, nisu se neke mnogo velike stvari desile u tih 7 meseci koliko su oni pre toga radili. I Branko Pavlović je prosto, to je bilo jasno, želeo da formira političku stranku na bazi argumentacije da se ne mogu kontrolisati proces izbora na lokalu ukoliko nema političke stranke i ukoliko se na neki način ne kontroliše to ko bi koristio logo Mi glas iz naroda. Ali u celoj toj, ni sama politička stranka kao politička stranka možda ne bi bila problem, ali problem je što je odmah se išlo na neko, ne na izbor, ne na razgovor, nego na neko zakucavanje, tako mogu da kažem, da bi 7 njih bili neprikosnoveni i da sutra da dođe Novak Đoković prosto ne bi se ništa pitao, jel tako? Posebno bih želao da istaknem da nisam ja neko ko smatra da sam ja sad treba tu da budem, ali neko ko je možda, koga bi ja preporučila, zašto da ne? Ako smatram da je neko za ekonomiju daleko bolji nego, na primjer, Dragan Stanojević, naravno da mislim, ako ćemo već da pravimo nešto što je meritokratija i što je, su ličnosti po temama, onda je besmisleno, jer ljudi jednostavno koji drže do sebe, koji imaju nešto svoje, neće da prihvate da dođu u takve vrste političkih stranaka i onda bi se, po mom ličnom uverenju, ja bih volao da nisam u pravu, želim se u sreću, formiralo samo jedna nova partija od 3%, što je po meni potpuno gubljenje energije, možda finansijski i tekako isplatljivo, ali po mom mišljenju za ono što treba da bude ideja, a to je okupljanje na temama i rad na temama kao procesu, dakle nikako na ljudima, jer kažete, vi danas možete bez greške malte ne da kažete ko je gde bio ili negde otišao, ali skoro da teško možete da kažete za šta se taj čovjek zalagao. E, to je problem. Ne vidite li problem u sledećem, pošto ljudi već otprilike shvataju šta je ono što im se nudi kao razlog rascepa? Dakle, to je organizaciono-kadrovski problem. Ja moram sam da završim. A profesor Nestorović, koji jeste neko ko je prešao cenzus, to mislim je moj utisak. Ja sam ga prvi put lično upoznala za ovih par meseci i moram da vam kažem, vrlo sam iznenađena koliko on ima podršku u narodu, u običnom narodu. Kada vi u realnom životu izličite veliki broj dece, ti roditelji su neko ko prosto je do kraja života na neki način zahvalan i zaista ja sam bila, to je bilo više nego što sam ja očekivala, mislim da je on taj koji je jedini mogao da pređe cenzus u potpuno zatvorenim medijima i potpuno na neki način polarisanim, tako da nema mesta za bilo kakve treće opcije. I sada se prosto pokušava probući da je on hteo tu da bude predsjednik. Mislim, on zaista nije čovek ni trunku da je sujeta, niti on uopšte u tom, nego on samo nije želeo da bude preglasavan u vezi svega, jer su počele po svim gradovima da se formiraju strukture koje je isključivo formirao Branko Pavlović i Dragan Stanojević i na neki način čak i u nekim gradovima na svoju ruku ili sa znanjem. Na svoju ruku. I to je bilo, da kažem, na neki način glavni razlog
I na to se isto dodao ovaj finansijski razlog, gde smo svi trebali da budemo isključeni.